kakvo je ovo pismo? Ko piše ovo pismo? Od koga piše ovo pismo? U kom smislu piše ovo pismo? Čekaj da malo bolje pogledam. Ogledalo, ogledalo. Četrnaest ubistava, dva silovanja, bestijalno čerečenje i komadanje ljudskih tela. Ovo bi mogao da zvuči kao svakodnevna udarna vest u svim medijima, diljem zemljenog šara. Ali nije. I ne samo zbog toga što te vesti neretko zvuče još strašnije i grozomornije. Ovo je naime krvavi bilans najkrvavije Šekspirove tragedije Tit Andronik, čiji zaplet implicira drevno pravilo oko za oko, zub za zub, osveta za osvetu. Ali šta u vremenu sveopšte pornografije smrti i nasilja u medijima i svakodnevnom životu savremenom gledaocu koji nije žitelj ni antičke Grčke ni elizabetanske Engleske znače scene krvavih obračuna koje se eksplicitno ili u stilizovanoj formi prikazuju u pozorištu. A s obzirom na to da smo na televiziji videli fotografije bezočnih prizora sakaćenja i čerečenja ljudi u obračunu dve bande kriminalaca. Pitanje je sad, da li takve scene u pozorištu treba da izazovu katarzu i pročišćenje od takvih afekata i grozota ili pak da mapiraju svakodnevicu koja se pred televizorom prati u spiće i mezetluk. Ako su u institucionalnim pozorištima ili pozorištima takozvanog glavnog toka prošle godine bile u modi između ostalog i najkrvavije Šekspirove tragedije Richard III, Macbeth, Tit Andronik, šta se igra na takozvanoj alternativnoj nezavisnoj sceni? Da li ona postoji? Koliko je vidljiva? Kako se finansira i opstaje najzad? Da li je uopšte treba nazvati alternativnom i nezavisnom? Sasvim dovoljno pitanja za početak nove epizode serijala Čitanje pozorišta. S obzirom na to da živimo u vremenu sveopšte pornografije smrti u medijima, u svakodnevnom životu, kako bi i na koji način, po vašem mišljenju, ova predstava, dakle jedna od najkrvavijih Šekspirovih tragedija, kako rekoh na početku, mogla ili trebalo da deluje na publiku? Moguće da ovo vreme jeste pornografsko, ko određujuće prema smrti, ali ni Šekspirovo nije bilo bolje očigledno, niti je civilizacija bilo gde u stvari suštinski krenula na bolje. Od uvek je u stvari bilo toga što mi igramo sada na sceni, s tim da je to sažimanje, taj broj, taj količina intenzivna, zato što je to teatar, zato što se on po prirodi bavi dramatizovanjem stvarnog života, mada je život sve više dramatičan. Dakle, da, mi sustižemo, da, sustižemo život kao što život sustiže pozorište. Jovana? Ko je gledao predstavu ili čitao Tita Andronika ili gledao nekog drugog Tita Andronika, zna da mi ovde govorimo o putu pravde i o putu osvete. I da li je to jedan put ili su paralelne šine na kojima piče vozovi od 320 km na sat, više ili manje. Tako da to su ona glavna pitanja. A dalje se oni raščlanjuju. Što se više raščlanjuju, po mom mišljenju, zanimljiviji je i proces i zanimljiviji je ono što mi možemo da igramo. Naravno, mi smo i svesna bića koja znaju razne kontekste, ali jedini mogući put bilo da smo tu konkretno, u stvari da pokušavamo biti
tog trenutka, sa svim saznanjima iz naših života o tome šta znači u stvari smrt, šta znači pravda, gde je ona, da li postoji, da li čovek u stvari osvesti i smrt i pravdu i nepravdu tek onog trenutka kad je on lično doživi. Kako se doživljava gubitak, kako se doživljava sve to užasno što je Šekspir predložio, a mi pokušali da ne samo rastumačimo, nego da stvarno živimo. Pravda je odsutna, tako se kaže u jednoj replici. U kakvom onda mi to svetu živimo ako odsustvo pravde traje od Šekspira do danas? U svetu nasilja i nasilničkog pokušaja da se dopre do iste. Gorane? Pa i pre Šekspir. Mi smo sagrađeni ovo. Sva ova civilizacija koja ne pripada samo ni ovom prostoru, nego očigledno je planetarna, sazdana na krvi, nasilju i nepravdi. Mi ništa novo ne otkrivamo, ali kao ljudska bića imamo potrebu da to još jednom prođe kroz nas, da pokušamo da osvestimo u stvari šta je naš život, u čemu je on, u čemu se on nalazi, od čega je sazdan. I da naravno kao ljudsko biće imaš potrebu da ne menjaš svet, nego da pokušaš sebe da odbraniš ili pokušavaš sebe da shvatiš, pre svega. Vaša uloga je, kao i Goranova u ostalom, ali vaša pogotovo ne samo psihološki zahtevna, fizički je izuzetno zahtevna. Kako ste se izborili s tim i šta zapravo kroz lik koji vi tumačite, mi razumemo danas, u današnje vreme, toliko godina i vekova posle Šekspira, o položaju žene, o pravima žena, o pravu na istinu, ako hoćemo, o pravu da se kaže šta se dogodilo i tako dalje i tako dalje. Da, uloga jeste zahtevna i u fizičkom smislu, što je u ovoj režiji tako, u nekoj drugoj to ne bi moralo da bude tako, zato što, kao što je i Goran rekao, mi smo išli putem jedne istine glumačke, sada i ovde, u datim trenucima na našim probama, tako da ona nije tako napisana. Mislite tragom rediteljske ideje? Da, nadovezujem se na to što je Goran rekao da nismo obavljali formu neku, da tu formu nije zadao Šekspir, dakle, nego smo mi zadali formu jedne snažne, energične uloge. I to je ono što je meni srcu milo, što bi se reklo, jer zaista kao mlada glumica sam uvek težila da igram nešto što je van moje zone komfora, ovo svakako jeste, u tom kondicionom smislu, u emotivnom smislu i nekom sada psihološkom smislu lika. Ovo je isto, kako bi se to reklo, žargonski cherry on the top, jer ona ima zaista mnogo događaja u tih dva sata koje je na sceni. Ova predstava, između ostalog, ima i neke prepoznatljive reference prema mučnim 90-im godinama. Toliko je vremena prošlo od tada. Vaša generacija i moja je u to vreme bila vrlo zrela. Jovana se tek rodila, jer mi još uvek ne možemo da se otarasimo tih mučnih 90-ih, pa čak da ih prepoznajemo i u Šekspiru. Pa ako sagledamo da su 90-te zaista postojali, ali kao posledica nečeg što u stvari traje mnogo davno. Dakle, 90-te su posledice 40-ih, a 40-te posljedice početka 20. veka, početak 20. veka. Dakle, odlazimo... A da li mi i sada živimo u posljedicama 90-ih? Pa, posljedicama živimo, posljedicama Rimskog carstva, raspada Rimskog carstva i tako dalje. Mislim, to je nešto malo... Nešto je trulo u državi danas. Znam na šta misliš, ali mislim, ta referenca moguće je zgodna, ali ona nije direktna i ne govori samo o tome da mi sada živimo posljedice 90-ih, nego upravo o kontinuitetu zla o kome sam pričao,
koje naravno postoji, mi sad ne govorimo o nekom opštem zlu, nego naravno postoji i ovde, sada, kao posljedica i 90-ih i 40-ih i svega onoga što se ovim prostorima i nama, verovatno ugrađeno već u gene, dešava od bola do osvete. Ili barem potrebe da se suočiš sa tim, ma koliko bežao, ma koliko sklanju u stranu, leš će uvek isplivati. Da li zapravo to vreme nosi još uvek neko svoje breme i danas? Da li, kao što Goran reče, kontinuitet zla? Da li mi danas, dakle, živimo kontinuitet zla, osvete, nepravde, drevnog zakona ili motiva oko za oko, osvete za osvetu? Pa sigurna sam da da. Nismo se emancipovali. Do izvesnog nivoa da, ali preko toga ide naravno ta emancipacija, ja svedočim njoj isto tako. Tako da ne bih mogla sada da presudim šta je tu teži tas od ta dva, ali neizostavno da ona oba postoje. Kakvi su to likovi, ili ajmo da krenemo od naslovnog lika, dakle, koji vi tumačite, koji su spremni da trguju sopstvenom ćerkom, pa da je brane, pa da je ubiju, pa da žrtvuju sopstvenog sina, a s druge strane se odriče vlasti, prestola, bez obzira što iz rata dolazi kao pobednik. Jesu li to karakteri, što bi rekao Aristotel, koji su mogući ili verovatni? Ako se sagleda čitav kontekst, čitava priča, pa to nam se dešava redom. Žrtvovanje dece zarad ustrojstva sveta, zarad ustrojstva vlasti, zarad nečega u šta veruješ da jeste ispravno, da bi na kraju doživeo jednu stvarno tragičnu spoznaju da to u stvari ne vredi, ali tada je kasno. Znači, ovi prostori su natopljeni zaludnim žrtvovanjem poroda, kao i mnogim brutalnim stvarima koje se dešavaju kod Šekspira. Ali da imam samo potrebu da kažem, ovo jeste i dalje pozorište. Mislim, na svu sreću imamo taj civilizacijski instrument da još jednom emotivno, misaono, poetički, vizuelno ukažemo putem pozorišta na to šta jeste ovaj svet i kako sam siguran da ga valja i da on zavređuje da ga menjam. Da li pozorište, kad smo već kod pozorišta, treba da bude eksplicitno kao i brutalna stvarnost u kojoj živimo, da ne kažem da se takmiči sa tom stvarnošću, i da li takvo pozorište, koje naravno je umetnost, nije ono što gledamo na televiziji, može kod današnjeg prezasićenog gledaoca svim tim grozotama da izazove bilo kakvu katarzu ili s druge strane odbojnost? Pa i odbojnost je jedna vrsta katarze, čini mi se. Mislim da da. Pre svega zato što pozorište se, za razliku od svih ovih ostalih stvari koje si naveo, medija, čak dramskih medija u nekom smislu filma, televizije, u stvari dešava tog trenutka. Gledalac dolazi u pozorište da zajedno sa glumcima tog trenutka proživljava nečiju sudbinu, sagledavajući da je to moguće njegova ili da je moguće zna, emotivno zna o čemu se radi, misleno zna o čemu se radi i živi taj život nekih dva sata, sat i po, zaista tog trenutka. Zato je pozorište nezamenjivo i zato pozorište ima mogućnost da pobedi u tom smislu sve ostale medije, upravo zbog toga što glumac tog trenutka, doživljavajući katarzu, na jedan način prenosi nešto gledaocu koji može, mora, treba da je doživi. To je
jedan od zadataka pozorišta i čini mi se da u ovoj predstavi mi to, bez obzira na teme, na bolno suočavanje, pa čak i na formu, nudimo. Ok, hvala vam. Hvala. Sirotinja, građani! U ovoj zemlji je vanredno stanje, unazad godinama više ili manje. Pre, čini mi se, tačno 20 godina, u jednoj epizodi serijala Čitanje pozorišta radio sam razgovore sa više vaših kolega i koleginica. Tema je bila alternativna ili ti nezavisna scena. Od tih pozorišta i od tih pozorišnih trupa, ukoliko sam ja dobro informisan, je ostalo vrlo malo. Dve vaše i možda još neka. Dakle, tu su bili sagovornici iz Ister teatra, iz Plavog pozorišta, iz Trupe Torpedo i tako dalje, i tako dalje. Da li danas postoji nešto što možemo da odredimo kao alternativna ili ti nezavisna scena i u kom obimu? Dijana. Pre svega, ja više volim naziv nezavisna scena, zato što radi se, evo, baš u slučaju i Reflektor teatra i Dah teatra o, da kažem, teatrima koji već imaju, koji su neka vrsta, pa čak možemo da kažemo, ajde, organizacija ili institucija, znači sa svojim repertoarima, znači sa vrlo jasnom svojom politikom, kulturnom, kako rade. Postojimo, znači, ono već ko deceniju, ko više i tako dalje. Tako da je nezavisna scena nešto što se polako izdefinisalo, koju danas čini zaista više hiljada organizacija, znači iz raznih oblasti, da kažemo, umetnosti, ali ako pričamo o teatru, na svu sreću postoje mnogi nezavisni projekti i znači nezavisne trupe koje nemaju možda ovakav kontinuitet kakav ima Dah teatar ili Reflektor teatar, ali postoje. Znači, pored nas postoji Plavo pozorište koje radi i dalje, ali oni su izabrali jednu vrstu, da kažemo, povlačenja iz javnosti, tako da njih ne možemo baš mnogo da vidimo u javno, bez obzira što igraju svoje predstave, rade svoje projekte i tako dalje. Postoji Hleb teatar, postoje, znači, mnogi teatr, znači, postoji cijela nezavisna plesna scena okupljena oko stanice, da ne nabrajam i dalje. Znači, mislim da je ono što jeste činjenica, nije lako, naravno, u našoj situaciji i u jednom nepostojanju kulturne politike zapravo i određenja koje je mesto nezavisnoj sceni u sveukupnoj kulturi da se opstane, pre svega, naravno, financijski, ali ono što jeste čudnovato i daje nadu i neverovatno, to je da ipak svi opstajemo sa vidnim rezultatima. Ja sam, Milena, namerno kao neku vrstu provokacije upotrebio ovu odrednicu alternativna ili nezavisna, pošto i očekivao sam da se Dijana insistirati na tome da je scena nezavisna, pretpostavljam i vi to smatrate, ali nezavisna od koga, od čega nezavisna? Nezavisna od javnih sredstava građana Republike Srbije. Ja mislim da je to to kao kako je definišemo. Barem u konkretnom slučaju Reflektor teatra, kako se, mi radimo kako se, zajedno. Jeste vi onda zavisni od nekog drugog novca? Mislim, kako se finansirate? Dopada nam se da koristimo taj izraz da smo građansko pozorište, jer smo prošle godine imali jednu veliku avanturu. U suštini smo tri predstave isključivo finansirali donacijama naše publike. Bili smo u toj, kako se to kaže, crowdfunding kampanji. To je onaj projekat više od publike. Tako je, to je projekat više od publike. I šta to podrazumeva? Dakle, ja kao gledalac vam dam 100 evra, recimo. Ako imate 100 evra, može, ali prihvatali smo i donacije od 500 dinara, 200 dinara, isto bi mnogo značilo kada je neko samo hteo da širi priču o tome. I tu je zapravo bilo vrlo važno videti da govorimo o nekoj publici koja jeste zajednica. Ljudi sigurno ne dolaze na naše predstave jer su ono mnogo razbibrižne i zabavne, jer nisu. Mi se zaista bavimo političkim pozorištem i nisu svi naši sadržaji toliko prijatni. Sigurno ne dolaze ni zbog toga što je mnogo udobno, nemamo fantastične uslove, često je kod nas ili hladno, toplo, nisu najdivnije stolice i slično, ali očigledno tu postoji neka dodatna vrednost koju ljudi prepoznaju i gde negde prepoznaju možda i neki naš rad
koji je i van pozorišnog i pozorišni rad i sa mladima i tako dalje, zbog čega misle da je to neka vrednost koja na neki način treba da opstane. Imali smo još predstava koje smo finansirali od nekih vrsta privatnih donacija, ali ono što je za nas važno i što nas zapravo isto čini održivim je da smo mi kao Reflektor teatar deo omladinske organizacije Centra E8 i da često sarađujemo na nekim drugim većim projektima Centra E8 tako što pravimo određene tematske predstave svojim nekim metodom. Ja sam video na vašem sajtu, vi imate desetine sponzora, donatora, finansijera ili kako. Jeste li vi onda zavisni od njih? Ja možda... Ako niste od Ministarstva kulture ili ako niste institucionalno pozorište kao neko u Beogradu, recimo, da ne pomenjem ko je. Ono što mi pokušavamo da objasnimo i sad možda se moja definicija nezavisnosti malo razlikuje od Minjine i od Reflektor teatra, ali znači mi u Dah teatru i ja naravno lično mislimo da nismo, znači mi smo nezavisni zato što smo se ni nas osnovalo ni jedno institucionalno gradsko ili državno telo. Znači, Dah teatr su osnovale dve osobe, Jadranka Anđelić i ja. I znači, u tom smislu mi formalno imamo status udruženja građana. Znači, nezavisni smo što se tiče osnivača. Međutim, meni je uopšte termin zavisan. Mi ne zavisimo ni od koga, zavisimo samo od našeg grada, pre svega. Ali smatramo da imamo i takako prava i razloga da apliciramo za sredstva i kod Ministarstva kulture koje nas podržava poslednjih godina, do duše jednom jako malom delu, ali nama i to dragoceno. Za razliku od Reflektor teatra. I kod svih drugih institucija, gradskih, državnih i tako dalje. Nažalost, što se tiče gradskog sekretarijata za kulturu, i o tome pričam vrlo otvoreno, situacija je prilično komplikovana, da ne kažem tužna, što se tiče netransparentnosti konkursa i nadamo se da će to da se menja, jer smatramo da su to sredstva svih nas. Mi plaćamo poreze, mi plaćamo poreze na autorske honorare, na sve ono što radimo i ta sredstva su sredstva svih građana, znači i onih koji rade u Dah teatru i u tom smislu mi zaista apliciramo za sredstva i kod nas i naravno isto kao Reflektor teatar, deo smo projekata koje finansiraju, znači, evropski projekti i tako dalje. Tako da, u tom smislu, jako mi je drago da ste postavili to pitanje, zato što se vrlo često upravo to postavlja. Pa od čega ste vi zavisni, od čega ste nezavisni? Znači, mi pre svega smo se sami osnovali i apsolutno što se tiče naše etike i tema naših rada, o tome odlučujemo isključivo mi. I u tom smislu smo potpuno nezavisni. Ali što se tiče repertoara, znači, pogotovo, naravno, mi se kontaktiramo sa teatrima koji se takođe bave jako puno, kao što je Minja rekao, možemo da nazovemo političkim teatrom ili teatrom koji interveniše u društvu, znači koji se bavi društvenom transformacijom u nekom smislu. Za koju vrstu pozorišta se zalaže Reflektor teatar, odnosno koju vrstu pozorišnih praksi baštini? Da, pa vrlo mi je drag izraz koji je Dijana pomenula, a to je pozorište koje interveniše u društvo. Mi se zaista trudimo i sve naše predstave imaju izuzetno savremenu, angažovanu tematiku, ali takođe ta je naša ona omiljena krilatica koju već 10 godina rabimo, svetlimo u mraku. Stvarno se trudimo da ne bežimo od nekih tema koje jesu mračne i društveno su relevantne i odnosi se na sve, ali ono što povezuje naše predstave u suštini je stalno nekakvo pozivanje publike na osjećaj odgovornosti za društvo u koje živimo. Nikada nemamo zacementiranu i lošu atmosferu na kraju, već smo uvek pokušaj, ajde da se ljudi mi probudimo, nešto od nas zavisi i na kraju dana te predstave jesu svetle. Sve imaju u sebi dosta optimizma. Teme koje su, da kažem, zaokružile nekih, ajde, 10 godina našeg rada, vezano baš za našu prvu zajedničku predstavu Muškarčine i evo, najnoviju Devojčice, to zapravo jeste nekakva priča o rodnoj ravnopravnosti. Recimo, kada se bavite tim temama sa mladim ljudima, to je kao nekakav ključ za čitanje ukupne kulture i nasleđa jednog društva i različitih nekih običaja koji u njemu postoje. I tu je za nas jako važno da su obe te predstave nastale ne samo za mlade, nisu samo mišljene za mlade, već i sa mladima. I veoma često radimo predstave koje nikada mi ne kažemo da je nama proces važniji nego predstava. Naprotiv, stavljamo tu neku vrstu znaka jednakosti, ali nam je zapravo važno da pravimo edukativne predstave koje takođe pravimo kroz edukativne procese.
kako se može razlučiti pozorišna umetnost i aktivizam? Ili oni ovo jedno podrazumeva drugo i obrnuto? Pa ne podrazumeva uvek drugo, naravno, i naravno da su to dve potpuno različite oblasti, ali recimo mi govorimo da mi jesmo i aktivisti ili aktivistkinje u Dah teatru. To je, znači, mi stavljamo, da kažemo, svoju veštinu, svoje tehnike i tako dalje vrlo često u službu aktivizma i sarađujemo sa aktivističkim feminističkim grupama. U pozorišnim predstavama ili kroz druge posebne projekte? Kroz druge posebne projekte. Za mene je to, znači, vrlo, da kažemo, je odvojena stvar, zato što je jako važno da kada sarađujemo sa aktivističkim grupama i projektima, da se mi stavimo u nekom smislu u službu ideje, da bi ta ideja bila vidljivija, da bi bila bolje realizovana i tako dalje. Ali kada radimo, znači, naše pozorišne predstave, mi smo pre svega pozorišni umetnici ili pozorišne umetnice koje zanima pre svega da urade, da kažemo, sjajnu pozorišnu predstavu, ali koja, znači, kao što sam rekla, se bavi temama koje mogu u krajnjoj liniji da budu prepoznate i u aktivizmu. Znači, mi se jako puno bavimo ljudskim pravima, mi smo osnovali festival umetnost i ljudska prava i tako dalje. I smatramo da je umetnost ima tu fantastičnu, posebnu teatar, ima posebnu tu fantastičnu moć da dotakne različite nivoe kod ljudi, kod građana, kod publike i da je zato toliko moćna. Znači, i emotivni, intelektualni i duhovni. Mislim, ja to nisam izmislila, mislim, ali je činjenica da kroz pozorište mi delimo prostor i vrlo često u publici ili, znači, na sceni u publici sede ljudi sa potpuno različitim mišljenjima i svetonazorima i političkim stavovima i tako dalje, ali uspevaju u toj situaciji zapravo da nađu način da komuniciraju. I zato je pozorište fascinantno i zato može da se pozorištem prenese, da se podstaknu ljudi da promene nešto. Šta drugo reći nego krenite slobodno drugom stranom. Hvala vam na razgovor. Hvala vam. Hvala vam. Iako svaka pozorišna predstava po tekstovima klasika ili savremenika na ovaj ili onaj način, manje ili više jasno i nedvosmisleno, referira na fenomene vremena i društva u kojem nastaje i za koje nastaje, na čemu se, između ostalog, temelji i serijal Čitanje pozorišta, u teoriji postoji i dosledna škola mišljenja koja ukazuje da sve što se odigrava na sceni odvija se po ustrojstvu zapleta, dakle, po zakonitostima verovatnosti i nužnosti. Ne onako kako se dogodilo, nego onako kako bi se moglo dogoditi. Rečju, likovi delaju ili ne delaju onako kako priča nalaže, a ne onako kako bi se to moglo odigrati u stvarnom životu. E sad, tu dolazimo do starog pitanja. Šta je stvarnije i uverljivije, pozorište ili život? Procenite sami. Gledali ste Čitanje pozorišta. Vidimo se.